can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through. Biljana Oljača dugo se bavi područjem odnosa sa javnošću, a sve je počelo sasvim slučajno, za one koji veruju u slučajnosti, ili pak nije mogla pobeći od svoje suštine. Završila je studije ekonomije, a profesija PR menadžera ju je vukla i kaže bila je sama protiv svih u svojoj odluci da promeni kurs izbora. Ja sam, kada sam upisala PR, zaista bila sama protiv svih. Dakle, niko nije verovao da ću ikada to raditi u zemlji Srbiji, da će to ikada zaživeti kao profesija u ovoj zemlji. Čak i ja sam nekada možda bila skeptična kao da li je to pravi put, ali sam onda samo pomislila da li ti to Biljana želiš. Da, želim, to je onda pravi put. Mislim da sve će prati hrabre i da zaista se svaki trud u životu isplati, to zaista mislim, jer ja čak nisam ni završila te studije sa BK televizije, koja je tad bila zaista jako, jako gledana. I svakako je bila televizija koja ima zaista jako, jako dobar imidž, su čuli da postoji jedna Biljana koja završava PR na poslediplomskim studijama. Pozvali su me, ja sam u roku od, ne znam, 5 dana počela da radim tamo i to je zaista bilo ostvarenje jednog životnog sna. To zaista mogu da tvrdim, jer recimo baš kad sam studirala taj PR i kad sam prosto, kako bih rekla, razgovarala s nekim ljudima koji rade PR, sećam se da sam razgovarajući s jednom damom koja je bila tad PR jedne banke, dobila njenu vizit kartu na kojoj ispod imena pisalo PR manager. Ja sam pogledala to i rekla sam, Bože, koliko je ova žena srećna. Nakon, ne znam, 2 meseca ja sam imala takođe vizit kartu na kojoj ispod imena pisalo PR manager. Danas predstavlja knjigu koju je napisala. Istine i zablude o PR-u. PR u Srbiji se poistovećuje sa odnosima sa medijima, pre svega, a ono što ja stalno ponavljam i što bi volila, eto, tako da široka javnost zna, jeste da su odnosi sa medijima, znači samo jedan, da kažem, jedna ciljna grupa sa kojom komunicira menadžer za odnose sa javnošću. Jako je širok spektar ciljnih grupa, znači komunicira sa internom zajednicom, dakle sa zaposlenima, interni PR je jako bitan, krizni PR je jako bitan, kupci, dobavljači, društvena zajednica u kojoj posluje kompanija itd. Mogli bih do sutra pričati o predrasudama i ja sam zato baš i napisala knjigu o tome, dakle koliko predrasuda ima o PR-u, recimo kada je interni PR u pitanju, šta su tu predrasude, da to uopšte nije potrebno našim kompanijama i da jednostavno dovoljno da poslodavci daju radnicima platu i da će radnici biti zadovoljni. Prosto u velike svetske kompanije tako ne razmišljaju, zato što je zaista neophodno da menadžment kompanije brine o svojim zaposlenima. Šta to znači? To znači da brine o njima u najširem smislu te reči, dakle da se zaposleni osjećaju prijatno u radnoj atmosferi, odnosno u kompaniji u kojoj rade. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da, recimo, velike kompanije organizuju vrlo često, recimo, team buildinge za svoje zaposlene, to je znači jačanje timskog duha unutar kompanije, zatim radnicima daju, recimo, besplatne termine u fitness centrima posle radnog vremena, ukoliko radnici sede jako dugo, zatim organizuju im besplatne preglede, brinu o njihovom zdravlju i tako dalje. Zatim brinu o njihovim porodicama, ne samo o njima. Dakle, vrlo često organizuju, recimo, pozorišne predstave za decu zaposlenih i tako dalje i tako dalje. Jako je širok spektar stvari gde poslodavac može da pokaže zaposlenima da mu je stalo do tih zaposlenih i da zapravo zaposleni njemu znače. A zašto se sve to radi? Zato što je zadovoljan zaposleni, motivisan radnik. I verujte mi da nikada, bar koliko ja znam iz moje dugogodišnje PR prakse, se nije desilo da su to uzaludne ulaganje. Dakle, kada god je neki poslodavac ulagao u svoje zaposlene, jer ipak su zaposleni najveći kapital jednog poslodavca, uvek se to u rezultatima rada i videlo. Često ćemo čuti da su ovakvi uslovi u zemlji Srbiji retki i istina jeste da se morate prilagoditi situaciji, ali ova knjiga je tu i da pruži savete i jednoj i drugoj strani bez pretenzija, već samo kroz iskustvo autorke.
Vrlo je bitno da je pročitaju prosto mladi ljudi koji nameravaju da se bave PR-om. Zašto? Zato što oni nekako vrlo, da kažem, površno shvataju PR, ako smijem tako da kažem, i prosto ne znaju šta ih sve to čeka na njihovom PR putu, a ja sam negdje stvarno kroz primjer iz moje PR prakse objasnila šta ih čeka na njihovom PR putu i prosto ako im se to dopadne, sjajno, dobrodošli, a ako ne, onda je bolje da se opredele za nešto drugo. E sad, vrlo je bitno da je namijenjena i direktorima i vlasnicima kompanije. Zašto? Zato što od njih mnogo toga zavisi. Mnogo toga zavisi, pre svega, ukoliko oni znaju o PR-u i koliko poznaju profesiju, zavisi koliko ćete vi kao PR menadžer imati prostora da realizujete svoje ideje i da prosto plasirate ono što mislite da će biti dobro za tu kompaniju javno. Znači, podrška da kažem vlasnika i direktora kompanije, dakle nadređenih, je u smislu realizacije vaših ideja kao PR menadžera jako bitna i zato se zaista nadam da će oni biti spremni da uče o PR-u i da će ovo biti jako korisno štivo za njih, jer će na taj način biti podrška, a ne kamen spoticanja svojim saradnicima u PR-u. Sanjajte svoje snove, preispitujte svoje ljubavi prema različitim profesijama. Možete da birate, učite, obrazujte se i imajte na umu da uvek postoji izlaz. There's nothing...